preporučit ću i posetu Kulturnom centru Beograda, gde se održavaju 2 koncerta večeras u kojima ćemo čuti malo više od Ratka Rakina, PR menadžera Kulturnog centra. Mi jun krećemo dobrim tempom i sa dobrom muzikom. Već u ponedeljak 6. juna očekuje vas besplatan koncert koji radimo u saradnji sa Italijanskim institutom za kulturu u Beogradu. U pitanju su 2 koncerta, jedan počinje u 20 časova, drugi u 21 čas. U pitanju koncert saksofonistkinje Antonele Ilić i pijanistkinje Tatjane Vukmirović. Inače ona će izvesti dela Baha, Glazunova, Miščenkova i Morisa, a na koncertu će im se pridružiti i Sara Vidaković, Veselin Jovanović i Dimitrije Nikolić. Su onako mladi i talentovani ljudi koje svakako treba podržati, a u 21 čas očekuje nas koncert studenta katedre za solo pevanje Fakulteta muzičke umetnosti iz klase profesorke Anete Ilić. Tako da eto, svi koji su danas u Beogradu imaju slobodnog vremena, neka dođu u 20 časova u Kulturni centar Beograda.